Evo, mi smo tu, lepo ste mi rekli malo pre da ima zainteresovanih da izdaju taj seoski turizam da. O kome pričamo, ipak će da zaživi. Pa trebalo bi da zaživi. Mi imamo još na dve mesta, ali tom čovjeku je umrla supruga. Uh-huh. I on sada se to je na Jocu svinjara, past. Ali on čovjek živi u gradu, dođe povremeno tu, ali preprošlu godinu mu napriše problem. Evo da snimim njega. U celoj ovoj priči koju ja radim, ovo je simbol nečega što mi daje nadu da ćemo uspeti. Cilj našeg projekta je da pokažemo i dokažemo da ima nade za Staru planinu i za selo. Vi ste se odlučili da osposobite ovu kuću, vašu staru, pretpostavljam, za taj čuveni seoski turizam o kojem su nam do sada samo puna usta. Ne znam na koji način ste vi, da li ste dobili nekakve pomoći ili ste sve sami uradili. Dobar dan i kako se zovete prvo? Dobar dan, ja sam Dragan Nikić. Inače, meštanin sam sela Aršovci samo za vikend, pošto trenutno radim u Pirotu, ali svakog vikenda sam tu. Moja majka tu trenutno preko leti, tako da goste dočekuje ona uz našu pomoć, cela porodica. Inače, što se tiče samog početka, znači, krenuo sam sa tim da prvo sam za sebe radim. Pa su komšije preko puta počeli oni, pa onda je počela priča iz turističke organizacije koji su me malo i usmerili, što se njima i zahvaljujem, da nisu bili ono, možda ne bi ni krenuo. Odlično. Tako da sam sa njima zadovoljan, onda sam počeo jedno po jedno da dograđujem, sređujem, prepravljam i... To je sad, postoji ona kategorizacija, je li tako? Da. Jeste, u kategorizaciji sam, znači, preko turističke organizacije. I šta vi imate ovde, šta ste opremili za turiste? Za turiste, znači, imam dve dvokrevetne sobe i jedno krevetno. Uh-huh. Dva kupatila i imamo čajnu kuhinju. E sad imam tamo jedan deo, sam napravio restoran. A, bravo. To koji još nije u funkciji, mislim, ali 99% je gotov, ispravljen. Dobro, i koliko je, recimo, pansion dođe ljudi? Pa kod nas ovako 640 dinara je preko turističke organizacije kad se ide, znači sa plaćenom taksom, boravišnom. 660 dinara? 640. Doručak? A ne, to je samo znači za noćenje. Aha, a kako je sve? A doručak, ručak i večer, znači dogovaramo sa gostima šta da spremamo, pošto mama sprema tu izvrsno. Po želji? Da, po želji. I vrlo je ukusna hrana, ljudi su zadovoljni, sad smo imali gosti iz Beograda, ljudi su oduševljeni, dolaze u septembar opet. Je li tako? I koja je cena pansiona? Pa pansion je negde oko, znači pun pansion je negde oko 1500 dinara. 1500 dinara? Pa to ćemo u Pirotu da potrošimo, a ovamo uživamo u... Da, znači to je naši komplet cena. A još te, šta pripremate, restoran? Jes, skrivao sam tamo, možete gledati. Aha. Znači, tu... slike, to i to će bude otvoreno, je li tako? Pa bit će, ja se nadam ovo, za par godine idem u penziju, pa planiram da tu otvorim neku... Kafanu. Ovo tamo? Da. Ovamo sad imamo i pečenje, meso smo stavili, slava nam je sutra. Dobro, sutra je slava, da. Da. A jel mogu da snimim sobu? Možemo. Če slikaš sebe, nemaš problema. Ajde. Prvo tamo. Travnjak ste sve uradili. Sve, evo tu je, sad ovo je puno. A, bravo. Malo pre sam ga otvorio, ali ja sad više ne smijem, mora čekam još sat vremena da se... A, unutra se peče? Da, peče se unutra već. Dva jaganca i dva rolata imam. Bravo, domaćine. Ko je glavni kuvar? Pa majka. Mama je glavna, da. A jel imate za sutra neke zvanične goste ili samo prijatelje? Imamo goste. Goste na pansionu? Goste na pansionu sutra nam dolaze. Njih četvoro, a plus moji gosti koji dolaze oko 30. Odakle? Dolazi iz... Ovi za pansion? Za pansion dolazi iz Beograda. A iz Beograda? Da. Bravo. A ovo spremate restoran? Da. Tu sutra slavimo slavu. Sutra je Petrovdan. Jeste. Ovo su ćerke? Yes. E, bravo. A tu i muzika ima? A, sve ima. Sve ima, svako. Oho! Bravo. E, ti nešto slike, da išti koji zna. Boga mi, gledaj. Ko kaže da nema nade za selo? Ima nade za selo. Ja sam uporan ovo da vam kažem, ja nijedan dinar nisam dobio od nikoga. Znači, to mu je moje pitanje. Ja sam pitao, i predsjednika. Jer država zna za vas? Za nas država ne zna. Mislim, ne zna. U kom pogledu? Što, znači, davali su kredit Dojkinci, Senokos, Gostuša.
što u Stuši stvarno ljudi su opremili objekte, ali mislim da nemaju goste. Nama nijedan dinar nisu dali. Neki su dobri, mislim, ja nisam. Dobro, a spremate se, konkurišete? Pa spremam se, znači, ja sam prokušao jedan po dva puta, ali nikad ništa. Evo šta me još interesuje, ali bi posle ovoga pokušali da, recimo, vratite onaj duh stočarstva, da imate svoja brava? Pa gledajte da kajem, ja znači, gde su naše štale, tu su bile štale, ja sam pripravio, znači... Ovo su bile štale? Ja isključio želim da se bavim, znači, turizmom. I ugostiteljstvo. Znači, nadam se da ću... A neka neko drugi dođe da radi drugo? Da, a drugo, komšije okolo koji se bavaju stočarstvom, ja preporučujem da njima da radi i dalje. Međutim, to su ljudi stari koji... Hoće li vaši vršnjaci da dođe ovde i da počnu biznis, kao što ste vi sakupili hrabrost? Pa, Jel vama sad ovo sve život ili imate, radite još nešto? Pa ja radim dobro u policijskoj upravi, ja ali nadam se da još godinu, dve, treba da imamo penziju. I onda će... Trebamo ovaj deo tamo na drugi da bude za... A kako ćerke razmišljaju? Hoće da se bave nekim... Dobro... Ćerke su završile fakultete, tako da pomažu vam. Znači, kad ima gosti, pogotovo kad bude strani državljani... A ima i toga? Da, dolaze Nemci, Nemci su nam dolazili, prošle godine su bili Slovaci 5 meseci tu kod nas. Zahvaljujući... Fenomenalno, bravo. Tiru kome su spremali tamo u novu halu. Odlično. To je to neki, ali vidiš to. Ovo je dobar primer. Pa nego, ja ko ti kažem. Svaka čast, predsjedniče. Treba da bude... Ovo je mnogo lepo. Uredno, disciplinovo i tako. Znači, imamo baš tu našu, već paradajs imamo sve ovo. To mama održava. Paradajs, salatica, rakijica, sir. Tako je. Ima li bolje, nema bolje. Dobro, doći ovde da vam budem gost nekad. Svaka čast, ajmo da snimimo sobu. I nemaš nikakvih... Tu imamo sajperence, evo spremaju ovome gospodja moja. Kakav miras. Dobar dan. Devojčice, zdravo. Zdravo. Tato je pokrenuo ovaj biznis. Ti razmišljaš da jednog dana eventualno iskoristiš ovo bogatstvo prirode ovde? Naravno. Osim ovog turizma, jer bi se bavila nečim drugim? Pa... Sve ti znaš priče da je selo nekad bilo puno dece, da je bilo mnogo ovaca, sve to znaš. A dobro, sad ti, da, ti si devojka, pretpostavljam da bi muškarac reagovao drugačije, ali zašto da ne, biznis je biznis. Pa naravno, svako se snađe, može da otvori ovo. Jednog dana neka suprug pokrene ovdje, napravite neku farmu. Da. Šta je moj cilj? Da pitam vas mlade, da li bi se vratili na selo? Pa neko bi, neko ne bi. A ko, taj što bi, zbog čega bi? Pa ne znam, bi da se zdravije hrani, prvenstveno zbog hrane do sada i to, i ovako zdrava, mislim... Zdrava hrana, mleko, sir, svež vazduh, evo ovo što ste vi uradili. A ko ne bi, zašto ne bi? Pa neko voli gradski život. Dobro, ali ako ovde od ovoga može dobro da se živi, a u Pirotu izgubio posao? Pa to će svako da se ne vrati. E sad država tu treba. Ti završila fakultet? Ne, sad sam 4. godina. A 4. šta studiraš? Zašto na radu. Zašto na radu. Dobro, i ovde možemo rada štitimo jednog dana. Da. Jel pomažeš ovde tokom leta? Pomažem, da. Kako se zoveš? Mila. Bravo. A majka? Jo, ja ne bih. Jeste vi glavna kuvarica? Jao, pasulj, šta se kuva? Pa, gle, zubar, mi se slovići. Ovo, žito, šta je? Žito, sutra je slava. Da. Da, kažu da je baka glavna kuvarica. Jeste. A ovde se osjeća miris punjene paprike, jel to? Da, evo. Jel da? Au, kako sam pogodio. Svaka čast. Osjećaš. Svaka čast. Miris punjene.